odmah prekršila glavno pravilo. Veliki šef ovog popodneva poslao za drugarima pismo u kojem je obavestio za drugare da su stigle nove kazne. Ovo nedeljni vođa Stefan Kandić je pročitao svim ukućenima pismo. Taras Simov, Lazar Čolić, Zola, Mina Vrbaški, Ivana Šaopić i Nina Babić kažnjeni su nedeljnim honorarom zbog spavanja, dok je Sofija Simić, koja je sinoć ušla na imanje i izdala informacije iz spoljnog sveta, kažnjena dvonedeljnim honorarom. Zadrugari doneli smo odluku da zbog spavanja preko dana nedeljnim honorarom budu kažnjene Tara, Zola, Mina, Ivana Šopić i Nina. Osim toga, Sofija je sinoć nakon ulaska iznala zadrugarima informacije iz spoljnog sveta, što je strogo zabranjeno u zadruzi i zbog toga smo doneli odluku da bude kažnjena dvonedeljnim honorarom, glasilo je pismo velikog šefa.